Dobro jutro. Dobro jutro. Došli ste u moju ulicu, kako da vas ne... Tako je. Dočekam, sreća rada. Hvala, hvala. Stigli ste dotle, koliko je već podeljeno kanti? Pa podeli smo oko 2500. Uhu. Znači imamo negde oko 10.000, toliko je domaćinstava, znači između 9 i 510 hiljada. Sad smo na 2500, završili smo veći deo pazara. Ovaj, prešli smo u Tijabaru i onda nam je zgodno ovaj, ovo naselje nekako fino i onda... Da, ovaj, jesu razumeli? Jesu, moje komšije, objašnjeno jesu je sve, znači potpisuje se ugovor, kažete? Daje se broj lične karte, svaka kanta ima broj koja se ovaj, vezuje za to stambeni, za stambeno domaćinstvo. Ovaj, dobiju brošuru znači, na kojoj piše sve tačno šta se odvaja, koja vrsta papira, koja vrsta plastike, koja vrsta metala, koje konzerve, ispiranje flaša, konzervi i tako dalje. I dobiju znači početni raspored uzimanja tih kanti. Kanta se ostavlja ispred svake kuće. Ovde počinjemo 4. oktobra, tako je, ide na 2 nedelje. Ovde će biti prvi dan 4. oktobar, utorak, posle toga svako drugi utorak. To je to. To je a što sve. Se sela tiče, su u planu? Što se sela tiče, trenutno nije u planu. Ovaj, da prvo mi rešimo grad, da vidimo kako će da ide, a posle ćemo ovako. Vi ste tamo u dvorištu bili napunili, boga mi, bilo je dosta kanti. Pa smanjilo se sada. Ja se smanjilo? Tako je. A koliko je imali za svih 10 ili ćete naručiti? Ima, ima, sve je stiglo, sve je stiglo. Ovaj, i ja se nadam tu do polovine novembra da ćemo da podijelimo sve. Bar se tako nadam. S tim što imamo još, ovaj, čekamo neke papire vezano za treći kamion. To se rešava ovih dana i delimo kontejnere, plave i žute kontejnere po gradu gdje su stambeni zgrade. Okej, okay. Neka se sreću. Hvala. Sve najbolje. Ajde.